Ja koliko sam gledao na neke emisije i to ima, ama će da dođe vreme da mi idemo gore na neku planetu, već oni postavi tamo biljke, drveće, sve to, a ovde bit će potopljeno, kad sam ja gledao tu i sve. Majdan pek neće potopiti nikad. Ama sve ima da bude voda ovde. A gde su bre ta bića bre? A? Gde su ta bića, bre, to i nema. Gore na planeti, ima neka planeta, Amerikanci... A koja, brate, oni znaju gde. Znaš, oni odrade to i krenu sve to, znaš. I neće da bude, ama ta zavisi kad, koje to godine biće i sve. Kako, primjer, u kalendaru, 2000 i... Ama i mnogo znači to, koje godine i sve, kao treba da se ovaj narod, spazi zbog čega se tiče. Sada da brat sa brata više ne priča, ne ništa, razumeš, to je krenulo sve to i mora da se uništi ovaj narod, razumeš, a onda će da dođe neki drugi narod. E kurac, to je to slobo, mi. Ko zna kada je. Pa dobro, ko zna kada, zašto ti gledaš u kalendaru i to šta piše, ono, 2000 i milijarde godine možda, 500 dobro, milijarde ali, je. Ali da. Pazi ovo šta mene interesuje. Ta druga bića, gde su, ajde, ti, ajde. Pa Kinezi, brate. Ne, ne, na drugoj planeti neki pa, te, gde je to? A, mene ne boj Benliga gde je to. Ne, to nisu pričali, ne znam gde. Da, a ovo treba da preuzima vlast da bude, razumeš? Mislim preko, ne Amerika više kao, ko se kurči kao ona uvek se kurčila i mislim dan danas jeste. Ama to treba da bude žuta rasa koje će ti dođe. Kinezi. Indijanci. Edi govna, ja nikad ne mogu, pazi, ja kad pričam nešto, ti se umešli, pa da se nosiš u kurac, ti čuo. Žuta rasa su indijanci. Vidiš, žuta rasa. Kinezi, dobro, Japanci, Indija. Indijanci, da ti neko kako je da zovu stanovnici Indija? Ja, ni Indijanci, samo Indija. A kako ti zovu stanovnici Indije? To ti je žuta rasa. Pasi se bre u kura. Pa kako ti kaš? Japan i Japanci, Kinezi, Indija. Pa nije Indijanci, tako Indija, a nije Indijanci. Pa to bili nekad Indijanci i kaubojci su se bili i to. Stani bre Buki, Japan i Japanci, Kina i Kinezi. Da. Indija? Indija si. Ajde, ajde, ajde. Što je? Ajde, pa mora po njegovom da bude. Ama po njegovom šta to čovjek ne može ništa da priče pa nešto, da ne bi odušao. Pa nije ako su Kinezi. Dobro, ali ta druga bića, mene ono, to interesuje, sa drugih planeta. Da. Ne, sa naše. Da. A tako gledao sam ja. Da će oni da dođu? Bože. A oni ne dođu dole, kao ovde, te dođu pa, gore, pa mi smo dole, znaš, i sada ovde bit će potopljenje isto kao nekad, ako se sećam, kad si učio u školu, Adam i Eva, oni su dvoje Adam ostali. Adam i Steva. Jebote Steva, kad ti ne znaš ni školu, nisi učio, ni ništa, samo ti plati onaj da bi završio i ti nešto. Adam i Steva, Adam i Eva. Valjda sam ja išao u školu i ja sam učio. Koji Steva bre, Zorne, ne lupa. Šta li ti lupa? Ne može čovjek ništa da priča o njemu, kao o njemu. Jedva dijeva. Nije. E, a kum si rekao Evra? Evra, hajde. Adam i Evra. Jevra bre. Pa, posljednije, njoj se zove... I šta ono, ono je bilo sve voda? Da, sve vodom. I posle oni ostali dvoje, pa tako ostao narod, posle toga ono... Pa kako oni u vodi, ono... Ne, kao neki je Bemlik, kao neki mali čamčići ili drvo i tako ostali, a sve je bilo, sve planine, sve to, sve voda bilo. Pa valjda si učio Gegi. Jesam, ali kako su oni u vodi pravili? Vidiš, pa imaš ti filozofiju dosta, razumiješ, ja de god sam prav. Pa ima i druge varijanti i sve to. Ko zna kako ovo, evo. Kako se priča, sada neki pravio čoveka, razumeš, a Bog mu je dao srce i drži.
Može i tako, dakle ja znam, sam čuo i čuo priče. Ko svinja je. Šta bre srce, koje srce, nije mi jasno sad, ništa. Ja ne mogu da vas povatam uopšte. Povataj mi. Kad ste na prstu dupe, ko da vas povata? Ajde, ajde bre, ljudi, da pričam. Dragane, pa to pričaju Majdanpeku, jebote.